Evo, vratili smo se u studio, pratite emisiju Zadruga Narod pita. Moji i vaši gosti ove noći su Nikola Grujić Gruja i Nenad Aleksić Ša. Možete da ih pitate sve što poželite, da ih iskritikujete, pohvalite, udelite savjet, kompliment, šta god. Udarite šamar. 0677 300 300, naše broj telefona, čitat ćemo si na Twitteru. Tamo smo pod hashtagom Narod pita, tamo pratimo šta sve to pišete. Kad smo već kod društvenih mreža, meni je stigla jedna poruka koja će u potpunosti raskrinkati Grujine laži s početka emisije. Ajde da čujemo. Grujo, kaže ovako. Kaže jedna Vanja. Ćao Darko, upravo pratim emisiju i gledam i ne verujem koliko Gruja laže. U sredu predveče, 26.8. Znači sve dokumentovano. To je kad? U sredu predveče, šta je danas ošte? Danas je 5. Danas je 27. Znači ova devojka ne zna nikad je koji dan. Doro možda je pomešala. Samo malo, polako. Ja odmah vidim da laže. Kako je iskusa? Ja odmah vidim da laže. 26.8. uveče je bio juče. Ajde, znači nije sreda nego četvrtak. Čekaj, danas je 5. Juče je bio četvrtak. Pa dobro, za dan. Za dan, Darko. Čekaj da čuješ ostatak da laže. Ja u startu vidim da laže šta god napisala. A ti da laže, što bi imala potrebu mene da tražim na Instagramu i sad da mi piše. Nije bila sreda uveče nego, to je juče, 26. Dobro, se sredili četvrtak, ne bi. Šta god je, džabe, čisaš kad laže. Kaže, bio sam Mimom u Bigu u Pančevu, šetali su se, kikotali, on je imao kačket na glavi i pokušavao da se prikrije, ali bezuspešno jer su ih videli svi i ljudi su se okretali za njima. Ja sam lično bar 3 puta prošla pored njih dok sam šopingovala i prema tome neka ne laže puno, oni su u šemi i dalje. I evo sad, dok si ti pričao o ovim datumima, ponovo mi se javila, kaže 24.8. Ajde neka, ne laže, greška, gledaj mi uživa. Pa, devojko vidi, ali greška, ajde neka se opusti. Sreda je bio 25. Je li tako? Sad ona kaže, prvo ovako kaže, gledaj. Ne, sreda je 24. Sreda, evo ti kalendar. Evo ti. Kaže da stiše po šemu. Sreda 24. vidim. A rekla je 26. Prvo je rekla, sad si ispravila, evo ti 24. je sreda. Znači nije pogrešila za dan, nego za 2 dana. Pa sad smo već išli u drugi dan, pošto je prošlo 12. Svakako laž, to se videlo odmah čim je postavila pitanje, kad ne zna ni kad ni šta. Znaš ono, kad hoćeš nešto slažeš, dobro, ti si se sad uhvatio za ovo i kažeš ono, na kraju se pobrkaš u laži, na kraju ne može i sam sebe da izvadiš iz laži, tako da ne bi komentarisao to stvarno. Da li te raskrinkala ili ne? Ja prvo ni ne znam Big šta je u Panču, ja znam, ne znam na šta se odnosi. Znaš šta je Big u Panču, ajde sad da se ne laže. Jedino ako je među vremenu... Ne znaš da je shopping centar koji se nekad zvao Aviv i tako dalje. Aviv znam, kad je to primenio? Pa promenilo se ime možda pre godinu ili... Možda dok sam ja bio u Zadruzi, ne znam. Znam Aviv park u Pančevu, da, to je tržni centar Aviv park u Pančevu. Bravo, tamo si šeto sa kačketom. S kačketom, dobro, jesu. Grujo, budemo li saznali da je to stvarno bilo tako. 26. u sredu. Na grabucija si. Dobro, dobro, vadi se. Dobro, sad imaš argument da se vadiš zato što je gledateljka pobrkala datum, ispravila se umeđu vremenu, ali dobro, on sad kaže da se laže. Gospođice, kad lažete, morate da lažete kako treba. Od A do Š. E, vole mi sada da se gospođica ta iznervira i da ga kojim slučajem slikala, pa da mi pošle sliku i onda da te... Demantuje, ajde da vidimo sliku. Demantujemo. Htio sam nešto drugo da kažem, ali da te demantujemo. Okej. Samo ja baš retko nosim kačketu, ja ne znam ni da li... Pa baš zato što si bio sam imas, pa da te ne primete ljudi. Samo kad se skriva, to je to. Samo kad se sakrijem, da. Da. 0677 300 300, naše broj telefona. Proverit ćemo sada da li nas neko zove. Dobroveče. Dobroveče, Darko. Dobroveče i vama. Ko ste vi, odakle ste? Ja sam Nevena iz Beograda sa Vidikovca. Zvala sam pre neko veče. Lepo. Htela bih prvo da pozdravim sve, naravno, u studiju. I prvo da ti kažem, 18. ja mislim, avgusta, tad nisam se javila, ali sam pratila emisiju. Dobro. I ne znam, neki čovek, ja mislim da je bio u pitanju, da je rekao za Đedovića i Frana, da imaju snimci kako se pipkaju. Dobro. I da, imaju. Ja sam ti poslala to na Instagram. Aha, na Instagramu, dobro, hvala. Ti si rekao, ko ima dokaz, taj snimak, nek mi pošalje. Ja sam ti poslala odmah, znači. Nisam video, mnogo mi poruka stiže i kada se ne pratimo, ode tamo negde u neko drugo ono sanduče, ali proverit ću vaši. Da, ja sam ti poslala, da, ima snimak, kako se drže za ruke i kako se maze, mislim, baš ono. To sam htjela da ti kažem, zaboravila sam prošli put, da ti kažem da sam ti baš odmah poslala, ima snimak. Kao što sam rekao, pratila sam svih 5 zadruga. Pozdravila bih puno Ša,
Pozdrav i vama. Nemoj da ih presiraš, molim te. Tebi, izvijem. Pozdravila bih ga puno, rekla bih mu samo svaka čast da se drži, da mi je drago što čujem da ima novu devojku i da živi svoj život. Ja ne, kao ono poznato, ne kritikujem nikoga, svako živi svoj život, naravno. Ja im samo želim sreću svu, ništa više. Hvala. Od srca, onako, znači, ono, ja kažem, dešava se sve, svašta svima, ne zna se nikad šta nas je dan, šta nas je noć, tako da, ko zna, evo, šta može meni, bilo kome da se desi. Tako me od nas, tako je. Bukvalno, jeste? Tako da, evo, ja imam muža i dete, možda ja sutra, nažem, mislim, tako da, potpuno, ja isto podržavam ljubav. Ništa nije zagarantovano, majke mi u životu, to je realno. Pa nije. Upravo tako, nikad ne... I ajde da kažem, ono, sve se dešava nekako sa razlogom, ja nisam neko ko veruje u te, kao, priče i te izjave i to, kao, ko zna zašto je to dobro, ali se ispostavi stvarno da sve ima svoje zašto. Ništa nije slučajno u životu. Ne, stvarno sve ima svoje zašto, tako da, eto, ja pratim svoj put i to je to. Naravno. Sad nadam se da više nije trnovit, da je sve onako lagano, pa neka traje. Ja ti želim, stvarno, upravo tako. Upravo tako. Svako treba da radi kako misli, kako osjeća, kako, mislim, tu nema priče oko toga, da vam pasva. Mislim, ne kritikujem, ne želim, niti imam pravo da kritikujem bilo koga. Ja sam čovjek kao i svi ostali, znači, svi smo ljudi, na kraju krajeva. Samo, eto, za tebe sve pohvale, znači, želim ti da upetostručiš svoju karijeru. Ono, ja te pratim kad sam klinka bila još u Šajli. Hvala, pa samo da se vratim tamo gdje mi je mesto i to je to. To je meni bitno, tako da polako korak po korak, ne srljam, ne žurim toliko, uporno radim na pesmama, vredno radim na tome, kvalitetne pesme ću izbaciti, to je 100%. 1.9. izlazi prva sa Minom. Jedva čekam da ljudi čuju ono komplet, celu priču. Imaju priliku delić da čuju na TikToku, da. Ali to je samo onako da zamiriše, čisto da pecne ovako ljude, tako da ono komplet priču će čuti i vidjeti 1.9. Eto, to je to. E, da, baš mi je drago, zbog toga jedva čekam da izađe pesma, da je čujem. Ne volim ja to na pec, ja volim čujem kad izađe. Takav sam ja, volim sve. Znate kako, ja moram da vam kažem da sam ja uhvatio tu Nenada pred početak emisije i rekao sam šalji mi pesmu odmah da čujem. Kaže, pa Dare, čekaj taj 1.9. rekao, ma moraš bar meni odmah da daš. I poslušao sam pesmu i moram da vam kažem da grmi, da je hit ko kuća, tako da... Hvala, Dare. Jedno čekam da čujem. To ne sumnjam, to stvarno ne sumnjam, znači stvarno... Mislim, šta je to? Jedna emotivna balada je u pitanju. Šalim se. Ne, ovo je sama brzina. A posle ove pesme, par nedelja nakon nje izlazi i solo moja pesma i onda idemo dalje. Pun gas. Ma, mislim, vidi, ko zna za tebe, zna koliko si dugo i na estradi, šta i kako, ko je pratio tebe. Ali znaš šta, moram nešto da ti kažem, izvini što te prekidam. Stvarno postoje oni koji baš kritikuju, koji su onako skeptični i... Veruj mi, u meni radi taj neki inat, ja sve iz inata mogu da uradim onako jako dobro i kvalitetno. Kad se zinatim, onda to ispadne kvalitetno, tako da jedva čekam da demantujem sve te, da kažem, osobe koje sumnjaju u moj kvalitet i koji misle da me nema i kao bio je nekad ovo ono. Ja uvek kažem, prošlost, sadašnjost, budućnost, ja tako sebe vidim, tako da, eto, jedva čekam da ih demantujem. Ja tebe gledam kao da si tu bio uvek, mislim, to... Ako neko u nekom momentu se povuče, to ne znači da ga nema, da ne radi ništa, da ne radi možda nekim pesmama. Tako je, trenutno možda nisam bio tu jer sam stvarno i odlučio da kad izlaze te pesme da bude totalno kvalitetno. U jednom periodu sam se čak i pogubio, izbacio sam pesme, eto, tek tako da izađu. Sad stvarno gledam da sve bude... Imao si pesmu April. Dobro, pesma je cool i ta pesma je prošla lepa. Izvini što te prekidam, bolje je jedna kvalitetna pesma nego ceo album ili CD. To si u pravu, to jeste. Koji će da kupi 5 ljudi i oslušat će 2 pesme. Ne, jedva čekam stvarno da izađe ovo sa Minom, to prvo, znači to je ono što mi je raketa, ja kažem, lansiram se u kosmos. Svima kosmos iz dana svemira. E, upravo tako, to sam sad ja htjela da je. I hvala ti puno još jedno. Nema na svemu, ja ti stvarno želim svu sreću. Hvala. Imate li možda još neko pitanje za njega ili za Gruju? E, imam ovako. Prvo,
samo ću da pitam Gruju, onako, kao čoveka, kako ga nije sramota, znači gledam, pratim emisiju, kako ga nije sramota da kaže vidimo se na nekom od mojih nastupa ako budete imali pare. Evo, ima sramota ja kada ona aludira, kad ona aludira na to da ja nemam, šta, meni nije sramota da aludiram ja na to da ni ta neka dotična nema. Kako? Ako ste me čuli, šta sam vam odgovorio? Pošto kad ste postavili pitanje, ja sam vam dao odgovor. Evo, reci mi, molim te, nisam te čula. Pa premotat ćete snimak. Ali stvarno trebalo bi da sačekaš da ti, gospođo, ona je završila pitanje. U celosti kažeš šta ima, pa onda da joj odgovoriš. Izvoli, ja odgovori sad. Ja kad sam čuo pitanje, ja sam odgovorio. Znači, ako je ta gospođa, gospođa, mogla da aludira na to da ja nemam novca, kroz njeno pitanje, ja sam isto odgovorio, možete da vratite, opet vam kažem snimak, pa da vidite kako je tekla konverzacija. Nisam ja prvi aludirao na to. Pa nisi, ali si ti generalizovao, znaš. Ona meni udarila na to, ja sam uzvratio i to je to. Evo, ja bih, recimo, ja bih došla na tvoj nastup, nemam pare. I sad šta? Ti si samim tim mene ponizio, jel tako? Ne. Taman posla, ne. Vidite ovako, gospođo, gospođice. Ili kako? Gospođa, imam dete i muža. Gospođo, da, ali ste mlađi, jel da? Dobro. Koje ti godište, izvim? 93. Ja sam 88, starija sam. 93? Tu smo, tu smo. Vidite, on je, ili vidi, ajde, kako god, eto, tu smo negde generacije. Ona je meni, ta dotična je meni prvo aludirala nešto u vezi novca, da se ne vraćam sad na to što je govorila. Ja sam samo uzvratio na to njeno, njoj. Ništa, ja nisam, znači, ja ne bih mogao vama da kažem to, ako vi meni prvi ne udarite na tako nešto. Ako me razumete. Jasno mi je, ali ja sam se pronašla reći u tome. Znači, mislim, znaš, ono... Ne treba da se, ne trebate da se pronalazi. Da, dužno preko televizije, kad tako kažeš, mnogo ljudi stvarno gleda emisiju i mnogo ljudi je, znaš, lako ljudima koji imaju, no. Razumeš? Ali ja, pričam za sebe, koji nemamo i koji živimo manje nego skromno, ovaj... Eto, pa ja bih zamolila Ša... Evo, sad ću vam ja odgovoriti samo... ...za tvoj nastup koji budeš imao, pošto ja nemam pare. Ti si rekao, vi koji nemate pare... Ne, nisam ja rekao, vi koji nemate... Ovo je sad već laž. I ne mogu da nastavljam... Rekao si, nećete imati novca da platite kartu za moj nastup. Ja sam rekao onoj dotičnoj koja je meni udarila na takve stvari, ja sam rekao, vi za, u smislu njoj, ti za moj nastup, ako budeš imala novca, ući će u tom smislu, jer je ona meni udarila prva na to. Ja nikad prvi nikog ne diram, tako da tamo posla da bih s vama, koji ste kulturni, koji ste ovde najnormalnije, pozvali, čak ste neko ko, retko ko bi rekao to što ste vi rekli malo pre, a rekli ste, ja imam supruga i dete, možda se meni sutra nešto tako desi, ja nisam neko ko bi mogao da osuđuje bilo šta i bilo čiju ljubav i ostalo. Svaka vam čast na tome, skidam vam kapu i nikad ne bih mogao tako s vama da komuniciram, a sa onim, kad već moram tako kažem, debilima, moram tako da se spustim na njihov nivo i to je to, izvinite što ste se pronašli. Mene možete da čujete i tekako, ja prvenstveno pevam na mnogo humanitarnih koncerta kao i moj kolega Ša, tako da uvek možete da nas čujete bez da platite bilo šta. Tu smo da pomognemo deci, kad god vidite neku reklamu, možete vidite gost. Ja sam dobio poruku na Instagram od mene, ali je bila šala, ukoliko je prošlita, šalila sam se, tako da, ovoj, napisala sam mu, tražila sam mu ja pare unapred, da mi pošalje. Evo nisam čuo sam. Šalila se nešto, napisala ti na Instagram. A nisam čuo. Ne, tebi je napisala. A meni, ne, dovoljno. Da, ša. A šta, izvini, šta si... Poslao sam ti poruku na Instagram. Kad? Malo pre, pa... Ajde, pogledat ću baš. Ajde, vidi. Samo da naću. Ali pazite šta šaljete, ne znam da li ova nova devojka ima šifru od njegovog Instagrama. Nema, nije to ništa, bre, meni veruje devojka čeče 100%. Tu se zeznuo. Imate li možda još nešto da pitate Gruju ili Nenada? Nemam, samo još da zamolim, ako može, za Jakova na 1-3-2-4 na 30-30. 1, 3, 2, 4 na 30, 30 za Jakova. Kogod može, da molila bih, to je od mog prijatelja sin. Pa ko može, eto, neka pošalje poruku, makar i to je. Hvala vam, sada su mnogobrojni ljudi čuli vaš apel i verujem da će se mnogi i odazvati. Ja se nadam, eto ti, Darko, pogledaj taj snimak što ti poslala. A šta ste vi meni poslali?
Pa to Đedovića i Frana, tako... Aha, dobro, dobro, dobro. Da. Pokušat ću da nađem. Ja sam, ne veram, vidjet ćeš, mislim... Da, mada moram prvo da selektujem ove poruke iz inboxa gde mi se udvaraju, a i ovi koji mi šalju ove stvari za zadrugu. Šalice, malo dobro. Pokušat ću da nađem to. Opušteno, želim vam sve najbolje, svu sreću. I to je to. Hvala vam što nas gledate i što ste nam se javili. Ukoliko budete imali još neko pitanje do kraja noći, odnosno ove naše emisije, pozovite nas. Naš broj telefona je 0677-300-300. Čitamo se i na Twitteru, hashtag Narod pita. Kasnije ćemo se nešto vratiti i na Twittera pre nego što odemo na novo uključenje, a potom i na jedan video prilog, vrlo interesantan. Gruje, ono što ću ja da te pitam jeste kako se odvijete